Gledaoci su upozoravaju koliko je dalje puno baca na nešto na teren, utakmica će da bude prekinuta. Na stadionu u Odenseu oko 12.000 gledalaca, stadion prima 16.000 navijača, nisu dakle sve tribine ispunjene do posljednjeg mesta, ali Crvena zvezda će imati veliku podršku na večerašnjem susretu. Na severnoj tribini ovog stadiona oko 1.000 navijača beogradskog tima, ali najpred ispratimo ovaj prvi slobodan udarac za crveno-bele. Marko Perović je pored lopte, pokušali su igrači Crvene zvezde da već na startu dođu šansu, međutim dobra intervencija odbrane domaćeg kluba. Crveno-beli, dakle, ovom utakmicom počinju zvanično sezonu u UEFA Cupu, gde žele ove godine da daleko doguraju, mnogo dalje nego prethodnih sezona, ali ovaj prvi protivnik nije nimalo lak. Odense, tipičan predstavnik jedne skandinavske škole fudbala, i vidjet ćemo kako će se crveno-beli snaći u ovom duelu. Od prvog napada za domaći tim Nikolaj Stokholm, 24-godišnji igrač pored lopte, dobar napad domaćih i intervencija Milana Dudića, sada prilika za kontranapad Crvene zvezde koja igra u sastavu Ranđelović, Marković, Šarac, Đorđević, Dudić, Vidić, Kovačević, Mladenović, Perović, Bogavac i Žigić. Dakle, Dragan Bogavac, novo ime u postavi Crvene zvezde. Na severnom delu tribina već na start utakmice bakljada, ali teče napad Odensea i dalje se igra i sada će letonski sudija Roman Lajuks da prekine meč, jer su navijači Crvene zvezde napravili već posle 2,5 minuta igre pravu bakljadu na severnom delu tribina, što možete sada i videti, i sigurno je da će uslediti prekid utakmice na neko vreme dok redari ne raščiste ovu gužvu koju su izazvali pristalice Crvene zvezde, kojih inače, rekoh, ima oko 1.000, možda i nešto više od tog broja. Ima ih iz svih delova Evrope, a iz Beograda su doputovali danas popodne takođe navijači crveno-belih, njih oko 120. Dakle, već na startu su stavili do znanja da će probati i na ovakav nepopularan način da pomognu igračima Crvene zvezde, ali pitanje je kolika je to pomoć i pitanje je da li će Crvena zvezda biti zbog ovakvog ponašanja navijača ponovo kažnjena. Zbog incidenta koji su izazvali u Moldaviji pre 20 dana, Crvena zvezda je morala da plati 5.000 švajcarskih franaka, ovoga puta će sasvim sigurno ovo koštati još više. Evo i sastava Odensea dok traje prekid, na golu je Jensen, zatim igraju Nedergaard sa brojem 2, broj 3 je kapiten Mikael Hemmingsen, 4 je Fernando Derveld, Holanđanin, 7 Mwape Miti, jedan od najopasnijih napadača, zatim broj 10 Søren Berg, 11 Thomas Lindrup, 12 Andrew Tembo, 13 Jakob Gregersen, 24 Stefan Hojer, koga upravo vidimo, najopasniji napadač i najbolji strelac ove ekipe, i broj 25 Nikolaj Stokholm. Dvojica najisturenijih napadača su Hojer i Mwape Miti, od njih će pretiti najveća opasnost odbrani Crvene zvezde. Izgubio je meč rezultatom 1:0. Evo prilike za domaći tim i odlična intervencija Marijana Markovića u poslednjem trenutku ispred Hojera. Ovoga puta je nadvisio Vidića Miti i to će biti treći udarac iz ugla za danski tim. Ponovo dobar skok Dudića, mnogo je do sada lopta bila u vazduhu, evo šanse i evo pogotka Mwape Mitija za vodstvo domaćih 1:0. Ovoga puta čini mi se Marković nije uspeo da stigne Zambica i Odense vodi sa 1:0 u 17. minutu susreta. Ponovo vraćena lopta, Hojer je ubacio paralelu i spretna reakcija veoma opasnog Mwape Mitija, brži od Đorđevića, ne od Markovića, I danski tim, dakle, postiže gol. Đorđević. Dobar potez reprezentativca Mladenovića. Sada Perović. Paola nema. Evo Šarca s leve strane. Možda je to prilika. Šarac prema Žigiću. Žigić i gol. 1-1. Nikola Žigić. Izvanredan potez Zvezdinog fudbalskog Gorostasa. Fenomenalan udarac glavom i Crvena zvezda je veoma brzo uspjela da izjednači. Evo kako je sve to izgledalo. Odličan centar šut Šarca, ofsajda nije bilo i veoma lukavo, precizno. Žigić neodbranjivo šalje loptu u gol. 1-1. Sedmi gol Nikole Žigića ove sezone. Ovo mu je već četvrti gol u kupu UEFA, računajući one mečeve sa Nistrom, ali interesantno je to, prvi gol ovog fudbalera kada su gostujući tereni u pitanju. Na sreću, eto, veoma brzo je Zvezda izjednačila, ali je očigledno da će biti potrebno mnogo borbe i dobre igre da bi se večeras u Odenzeu ostvario povoljan rezultat. Brzo se razmenjuje lopta. Šarac, ponovo Šarac prodire po levoj strani. Šarac i često su u poslednje vreme takve ili slične kombinacije izvodili fudbaleri Crvene zvezde, ali s obzirom da je pored lopte Perović, možda se odluči direktno da šutira na gol. Perović, ali ponovo Sten Nedergaard prema Mitiju, lopta ga je pogodila u leđa. Lindrup, sada su izigrani odbrambeni fudbaleri Crvene zvezde i na sreću samo korner, moglo je biti mnogo gore domaćih igrača. I sada greška Lembija, prilika za Bogavca, da li će Bogavac uspjeti da umakne igračima Odenzea. I dalje Dragan Bogavac, veoma je brz i to je već prilika za Crvenu zvezdu. Na drugoj strani je Perović. Kovačević, Kovačević i malo je nedostajalo da to bude i mogu se eventualno iskoristiti ovakvi pokušaj kao što je ovaj koji sada sledi. Perović, nema ofsajda, Bogavac, ali ponovo je otišao u stranu. Ipak lopta ka Mladenoviću, prilika za volej koji je izveo Dragan Mladenović, ali na suprotnoj strani, a na tribinama novi problemi. Ponovo upaljene baklje i posao za redare. Sada je tu i se umešala milicija, odnosno policija Danske. I neće biti baš ovoga puta bez problema, ali posvetimo se igri. Evo šanse, evo prilike i kakva intervencija sada i Dišljenkovića i Đorđevića. No, sledi korner za ekipu Odenzea, 64. minut. Još jedan put Dišljenković. Derveld. Sjajno, sada reaguje Vidić, evo prilike, Žigić. Žigić i Bogavac. Novi rvački zahvat. Smatraju Danci da to nije bio faul, ali videlo se zaista sa naših pozicija da je Derveld prosto sklonio Žigića. Šteta, bila je to dobra prilika za kontru. Šarac. Još jednom šansa, evo prilike i 2-1. 2-1 za Crvenu zvezdu. Nikola Žigić ponovo. Oduševljenje na delu tribina gde se nalaze navijači Crvene zvezde, ali zaista sve čestitke Nikoli Žigiću. Ispratio je čitavu akciju, obratite pažnju. Odličan centar šut Šarca, Bogavac je bio tamo i onda lak, zaista lak posao, ali trebalo je biti tamo. I drugi gol Zvezdinog Gorostasa, sada žestoka, čini mi se žestoka tuča na severnoj tribini neko od navijača Odenza je, čini mi se, potrčao ka delu tribina gde su zvezdini navijači da se obračuna, zaustavili su ga redari, onda je sve to naišlo na odgovor većine navijača Crvene zvezde koji su sada na ivici tribina i ne bi trebalo sada da pri ovom rezultatu zvezdini navijači prave nove incidente. Borbe predstoji. Evo šta se događa sada na tribinama. Ponovo tuča navijača Zvezde i danske policije. Igra se ne prekida. Evo Bogavca. Bogavac. Bogavac i dalje u prilici. Bogavac, ali gubi korak. Gubi duel. Zaista bez potrebe takav incident. Evo šanse, Žigić ponovo, prilika za Mladenovića. Sada su potpuno posustali igrači Odenzea. Mnogo dekoncentracije u odbrani danske ekipe i sve je to moglo sada biti kažnjeno. I nadajmo se da će se oni neredi utišati, da će se navijači smiriti i Kovačeviću i Mladenoviću. Za sada su ga dobro odradili, naravno i čitav tim, ali evo sada šanse, no na sreću ne reaguje. Ponovo gubi duel sa Hemmingsenom. Lembi. Evo šanse za Odense. Na sreću neprecizan udarac, ali ponovo akcija domaćih igrača. Vidić odlično reaguje. Hemmingsen. Mladenović. Žestok tempo. Pitanje je koliko će igrači Crvene zvezde imati snage. Dišljenković. Umalo da Miti izborio se pored trojice igrača Crvene zvezde dođe do lopte i sada jedan dobar potez, evo Borea, šansa je to i na sreću promašuje Stefan Hojer. Tuta Perovića, nego u svakom slučaju korner za Crvenu zvezdu. Evo šanse i Borre pogađa Milana Dudića. Šarac, Lindrup i izuzetno lukav udarac iskusnog Thomasa Lindrupa. Istekao je, vidite, i sami 90. minut, ali bit će još 3-4 minuta igre. Krivokapić, zona šuta, Krivokapić, ali ipak je to bilo prilično blago. Ovo je Denis Sim. Nedergaard. I sada je to prilika za Borea i 2-2. Nije ovo trebalo ni na koji način dozvoliti fudbalerima Odensea. 2-2, 92. minut, Martin Borre. To je onih nekoliko dragocenih desetina sekundi kada popusti koncentracija, gotovo da su svi igrači Crvene zvezde već videli kraj utakmice i pobedu. I onda je umakao Vidiću Martin Borre i izjednačio rezultat na 2-2. I ovog trenutka utakmica je završena. Crvena zvezda je uspela da ostvari zaista povoljan rezultat u Odenseu, 2-2 konačan rezultat meča, iako su Beograđani mogli da ostvare i pobedu jer su imali prednost samo do 2 minuta pre kraja, ali eto Borre je uspeo da izjednači rezultat. Jedan zaista žestok susret.